Predsjednik Udruženja novinara Srbije na Kosovu Budimir Ničić rekao je da su ova priznanja ustanovljena sa ciljem da se ukaže na pozitivne i negativne primere saradnje i odnosa institucija i pojedinaca prema medijima, a samim tim i prema društvu u celini. Naše udruženje odlučilo je da, pored redovnih priznanja, posthumno dodeli i priznanje Beli Božur Oliveru Ivanoviću za višegodišnju saradnju i dobar odnos prema medijima i novinarima. Prisutnima se obratio i dugogodišnji novinar i član izvršnog odbora Đorđe Jeftić, koji je ukazao na informativnu i informatičku eksploziju, ali i na težak položaj novinara na Kosovu. Kosovski novinari u celini, a posebno srpski novinari na ovom prostoru, nalaze se u naročito delikatnoj situaciji koja im otežava obavljanje njihovog posla i u ispunjavanju obaveza da svoju javnost pravovremeno i celovito informišu o događajima i pojavama od značaja za život i rad ljudi na ovim prostorima. Izveštavati na Kosovu i sa Kosova o Kosovu nikada nije bilo lako, ne samo zbog teških uslova za rad, već prvenstveno zbog stalnih težnji vladajućih struktura da ograniče to izveštavanje. Urednica radiotelevizije Kim Zorica Vorgučić je prisutnima pročitala obrazloženje i podsjetila na dobitnike ovogodišnjih priznanja. Predstavlja priznanje novinara ovde na Kosovu, vezano za to kada mi se obrate, da sam uvek spreman i trudim se da odgovorim na njihova pitanja, komentare i tako redom. Predstavlja takođe jedan podsticaj i ohrabrenje za mene da nastavim da radim istom merom. I mislim da je nagrada takođe jedan signal upućen drugima da treba da slede ovaj primer. Osim redovnih godišnjih priznanja, članovi Udruženja novinara Srbije na Kosovu odlučili su da ove godine posthumno dodele priznanje Beli Božur Oliveru Ivanoviću za višedecenijsku nesebičnu saradnju sa medijima. Oliver jeste čovek koji je shvatao vašu ulogu i koji je, koristit će se i tim sredstvom, svakako želeo da utiče i da se njegova misao i misao nekog njegovog okruženja plasira u narod i dođe preko vaše reči i vašeg pisma, dođe što većeg broja ljudi kako bi se informacija o životu i uslovima života ljudi na ovim prostorima proširila daleko više od Kosova i Metohije, kako bi stigla i u svet i proizvela određene uticaje. Naravno, bilo je trenutaka i kada sam vam zamerao. To su oni trenuci kada ste nam prekidali neke bratske porodične razgovore i kada mi je govorio sačekaj samo minut, odmah ću ja, brzo ću ja. Mnogo puta se to završavalo da sam čekao jako dugo i naravno i odlazio bez obavljenog razgovora. Šalim se, ne zameram vam. Ja to apsolutno razumem, razumeo sam i njegovu nameru i želje. Zašto je to radilo i zašto ste vi uvek imali prioritet, pa i u odnosu na mene. Za najlošiju saradnju sa medijima za 2018. godinu, većinom glasova članova Udruženja novinara Srbije na Kosovu, Crni Božur pripao je kao i 2017. godine Srpskoj listi. Ova novinarska priznanja se dodeljuju od 2014. godine.